Dobrodošli u Novo Agro popodne. Danas je 13. januar. Svi oni koji slave Novu godinu po julijanskom kalendaru mogu komotno polako da krenu sa pripremama za doček Nove godine i to gledajući našu emisiju. Danas imamo divne i inspirativne goste. Predstavljamo destileriju Mrkšić, takođe zdravo slatke proizvode od Urme, a naravno biće tema i milina od pralina ili milina od pralina, kako god, jer nam u goste dolazi Jelena Kanački. Imamo naravno priču i o govedarstvu i dobroj rakiji, a na samom početku lekovitost ulja od divljeg origana. Origano je samonikla mediteranska biljka koja slovi za jednu od najlekovitijih. Nama je uglavnom poznat kao začin. Cenjeno je njegovo lekovito ulje koje se dobija posebnim načinom destilacije da bi se sačuvala sva lekovita svojstva. Divlji origano nije isto što i pitomi. Divlji, kako mu i sam naziv govori, raste na većoj nadmorskoj visini i na skrovitim mestima. Britanski naučnici su utvrdili da je ulje divljeg origana dobro u borbi protiv 25 vrsta bakterija, tako da slovi za prirodni antibiotik. Zato je ovo ulje dobar lek protiv kandide jer sadrži određene antigljivične komponente, odnosno timol i karvakol. Efikasno i kod urinarnih infekcija. Olakšava simptome gripa, smanjuje bolove u zglobovima, smanjuje otoke od ujeda insekata. Važno je pravilno ga upotrebljavati. Koristi se razređeno sa nekim drugim uljem, obično je to maslinovo ili kokosovo. Na jednu kapu ulja divljeg origana idu 3 do 5 kapi drugog ulja. Ne sme se koristiti više od 4 do 6 kapi dnevno i ne duže od 10 dana. Ko drvo nije razumeo prvo, pa onda sadio, taj nije ništa uradio i shvatit će kad tad da ne zna šta je hlad. A šta kaže Miloš Mrkšić, saznaćemo sada. Prvo, dobrodošli u Agro popodne. Bolje vas našli i hvala na pozivu. Meni se jako dopala ona vaša rečenica, kako vi kažete, iz zemlje? Iz zemlje u drvo, iz drveta u plod, iz ploda u zlatnu kap. To je slogan brenda rakije Mrkšić. I šta taj brend, odnosno šta ta rečenica podrazumeva, kako ste vi to zamislili, osmislili? Pa ta rečenica je nastala negde u vinogradu, čini mi se dok sam rezao lozu ili dok sam nešto radio oko voća. Nekako me potakla da kad sam počeo da se bavim sa proizvodnjom rakije i proizvodnjom vina, a obzirom da radim ovaj posao od same zemlje, pa preko voća, čokota, pa sve do ploda i onda do zlatne kapi. Znači ceo ciklus. Ceo ciklus, da. Onda sam nekako uvideo da bi to u stvari bio taj pravi slogan koji dobro opisuje ono što mi radimo. Kažete kad ste počeli da radite, ali ako se ne varam, ipak ste vi kao mali, možda niste previše radili, ali ste i tekako mirisali rakiju. Ko je radio? Deda, otac? Pa deda je najviše radio. Deda je najviše radio, njega sam mnogo učio i tu bio pored kazana i prvi put sa dedom video kako kazana uopšte izgleda i kakva je to sprava, na kom principu radi. Prvi put se negde... Su to bile neke zanimljive priče? Pa kako da nisu, mislim, to vam je na selu kad se peče rakija, to vam je kao... Događaj. Kao događaj, praznik. Što bi mladi danas popularno rekli, žurka se od toga napravi. Happening, da, event. Tako da, što se tiče samog tog pečenja rakije, nekad na selu, a i danas to neki ljudi se trude da održe, to bude onako baš jedno tradicionalno druženje, napravi se neka lepa atmosfera od svega toga, obzirom da rakija se peče jednom godišnje. Znači, ako uzmemo jedno voće, kao što je šljiva, na primjer, koja dođe tamo negde krajem jula, početkom avgusta, pa neke druge sorte u septembru, onda mi dobijemo tu neku kalendarsku varijantu da jednom godišnje pečemo rakiju. E sad, mi koji malo ozbiljnije proizvodimo rakiju, radimo to nešto duže u toku godine, ali opet mi ove godine jednom pečemo šljivu, jednom lozu, jednom dunju, jednom jabuku. Znači, nastavlja se da to bude veseo i lep događaj. To je bitno. Koliko ste vi unijeli novina u to, u odnosu kako je vaš deda radio? Mnogo. Obzirom da je moj deda to aktivno radio i proizvodio rakiju uglavnom za sebe, kada sam ja bio jako mali i uz njega sam naučio, opet ponavljam, te neke prve korake, neke osnove, a onda sam učio i od nekih drugih starijih ljudi, kupio sam znanje, pa sam sve to od njih što sam naučio, da
danas primenjujem. Znači, bilo to i nekih stručnih ljudi? Pa bilo je tu stručnih ljudi. Predavanje ovaj, na to mislim. Jeste, bilo je predavanja, ima tu mnogo uticaja profesora doktora Ninoslava Nekićevića i njegove škole, ovaj, obzirom da ja jako pratim i poštujem njegov rad i da naše rakije, naši uzorci redovno posjećuju njegova takmičenja i da smo osvajači na njihovim takmičenjima mnogobrojnih medalja i visokih ocjena u ocjenjivanju kvaliteta rakija. Tako da ovaj, u našem radu ima mnogo pomešano od strane tradicije i od strane struke. Pa smo se, ovaj, sve u cilju da se kvalitet... Da se dobije vrhunski kvalitet. Dobro. Spomenuli ste takmičenja, ja ne sumnjam da idete i na manifestacije. I koliko je bitan taj direktan kontakt sa kupcima, sa klijentima? Direktan kontakt je najbitniji pogotovo kad ste u početku i kad ste mali proizvođač. Znači, mi smatram za nas kao... Mali? Jesmo mali, da. Jesmo mali proizvođač i ponosni smo na to. Ovaj, i još smo na početku. Iako se već nekoliko godina bavimo ovim, rakija traži vreme. I odležale kvalitetne premium rakije traže vreme. I sad kako polako prolazi godina po godina, tek sada vidim kako nam rakije sve više odležavaju. Tek sada vidim da smo krenuli u dobrom smeru i da ono što smo uradili pre 3, 4 ili 5 godina, da smo uradili kako treba i tek se sad prepoznaju rezultati, jer sad ono što dolazi iz podruma i što ovaj, ide u flašu i što ide ovaj, kod korisnika i ovaj, kod degustatora, sad tek vidimo da je to u stvari. Ajmo da rešimo neke dileme. Zašto je dalje Dunja predmet nedoumice? Zašto su ljudi skeptični? Zašto kažu da li je prava? Da li treba da miriše na 3 metra od nas ili ne? Šta vi kažete, fantastično obzirom pitanje. Da pravite Dunju? Fantastično pitanje. Ovo je priča koju ću sad vama ispričati, onako, nešto ukratko. Priča koju pričam non stop kada smo face to face sa našim kupcima, kada smo na festivalima, na manifestacijama i tako dalje. I to je ono što nas ljudi uvek pitaju, da li je Dunja prava. To je ta neka floskula koja se provlači non stop kroz naš narod. Zašto? Evo, daću nekoliko praktičnih primjera. Zato što prvo, Dunje nema mnogo, znači za sad i Dunje nisu u nekoj velikoj količini ovaj, zastupljeni na površinama kod nas u Srbiji. To je prva stvar. Druga stvar, ok, idu uzlaznom putanjom, imat ćemo sve više i više kvalitetne Dunje, kako vidim da se situacija odvija u našoj državi i to mi je jako drago. Problem je u tome što su naši ljudi koji se uhvate kazana i uhvate se voća da proizvedu rakiju, nebitno da li za svoje potrebe ili za potrebe prodaje, tržišta i tako dalje, skloni su raznim manifetlucima. Kad kažem manifetluci, ne mislim samo da su to sad neki manifetluci sa kojim će neki proizvođač tamo ili neki deda u nekom selu nas da otruje sa tom rakijom, ne. Nego šta oni rade? Oni uzmu Dunju pa je mešaju sa jabukom. Nemaju je dovoljno ili je imaju ove godine malo rodila. Skupo im je da kupe pravu Dunju, e onda uzmu Dunju pa je pomešaju sa jabukom i onda ljudi pitaju da li je prava. Super ako je pomešaju sa jabukom, ako ne rade... Htela da kažem. Da, a super ako je pomešaju sa jabukom, jer jabuka je također jedno kvalitetno voće koje daje vrhunsku rakiju. E sad, ljudi su dalje skloni drugim manifetlucima koje ja jako ne volim i ne podržavam, a to je, na primjer, da proizvode rakije od veštačkih, odnosno botaničkih etilalkohola. Jel one miriš? One jako mirišu i to vam, dolazimo sad do te priče. Kada sednete u neku lepu kafanu i konobar vas pita šta ćete popiti, vi kažete jel imate Dunju, imam, jel domaća, da, domaća. I kada vam konobar nosi na tacni čašicu rakije, a ona miriše sa 3 ili 4 ili 5 metara, to odmah znajte da nije prava Dunja, da je hemija. Prava Dunja ima izuzetno izraženu aromatiku i naravno zavisi kako proizvođač pristupa proizvodnji te svoje rakije od Dunje, ali Dunja mora da ima jako izraženu aromatiku. Kada prinesemo polako čašicu prema nosu, moramo da osjetimo izraženu aromu voća Dunje, ali ne smemo da je osjetimo sa 3 metra, znači sa drugog kraja vašeg studija, da mi osjetimo miris naše Dunje. Znači tu enigmu smo rešili. Apsolutno. Mnogo mi je drago. Vidim da i te kako baratite materijom. Učilo se. Mnogo se učilo, ima još mnogo više da se uči. Učiti i samo učiti, ali tako? Cijelog života. Naravno, pored Dunje koju smo sada spomenuli, šta još nudite od rakije? Pa mi nudimo, na primjer, jednu fantastičnu rakiju od jabuke. Evo, ukratko, kako radimo jabuku? Radimo od minimum 4 sorte jabuke. Rakija od jabuke, da bi bila kvalitetna, aromatična i lepa na ukusu, lepa na telu, stabilna, sa lepom aromatikom, ona mora da se radi od više sorata jabuke. Također imamo nešto fantastično što nas izdvaja od drugih proizvođača i što na ovim prostorima rijetko ko proizvodi na ovaj način, to je muskat loza. Za koju smo mi dobili visoke ocjene, pogotovo kod stručnih i najstručnijih komisija našeg čuvenog profesora doktora Ninoslava Nikićevića. Možemo da se pohvalimo sa jako visokom ocjenom za našu muskat lozu i muskat loza je nešto što predstavlja naš fruškogorski teroar kada je u pitanju proizvodnja rakija. To je rakija koja je rađena od čistog muskat Hamburga. Odvaja se samo peteljka od grožđa kao kada naše kolege vinari hoće da prave vino, s tim što mi ne otačemo vino od tog koma od kojeg ćemo da pravimo lozu, ostavljamo vino, odnosno ono najkvalitetnije što grožđe sadrži.
sadrži i vino, bobice, odnosno ta šira ide na fermentaciju 22 do 24 dana, zavisi od vremenskih uslova i od temperature u prostoriji, to vino fermentiše. Kada vino isfermentiše, mi pristupamo destilaciji, radimo dvostruku destilaciju, što znači da je sve naše rakije su prepečenice, radimo dvostruku destilaciju i onda dobijemo jedan krajnji vrhunski destilat koji ide na odležavanje. Neki destilati nam odležavaju u hrastovim buredima, neki destilati u inoksu, to sve zavisi od ukusa našeg, kako smo se mi kao proizvođač opredelili i od toga za čega smatramo koje su rakije dobre za barikiranje, koje nisu. Mm-hmm. Dobro, spomenuli ste prepečenice. Ja se sjećam, moj deda kad je pio, to je bilo ta je dobra jer je prepečenica. Tako znači, je. Zna se da je onda postupak komplikovaniji, jel mogu ja to tako jednostavnim Absolutno. Jezikom Absolutno. Da kažem. Pored toga imate i likere, ako se ne varam. Jeste. Znači, jest. Vi u suštini sve iskoristite. Pa vidite ovako, likeri konkretno su tu nekako nastali usput i likeri su više ljubav moje supruge. Ja likere ne pijem toliko i nisam neki veliki ljubitelj i veliki konzument, ali kažu ljudi da proizvodim vrhunske likere. Tako da tu su u ponudi liker u kombinaciji aronija borovnica i liker od maline. Aronija borovnica je nastala tako što sam ja slučajno iz Hrvatske dobio jedan lep recept za liker od aronije, da bi ga sam poboljšao i da bi napravio još jedan bolji, izraženiji ukus i još malo bolju aromatiku, toj aroniji sam dodao borovnicu. I radi se tako što se voće aronije i voće borovnice stave u jednu veliku posudu, dobro se nagnječe da puste sokove i kuvaju se sa listom trešnje. Tu se dodaje vrlo malo šećera u likere. Sa listom trešnje, šta ta trešnje? List trešnje da neku specifičnu, kako bih ja to voleo da kažem, tu neku zelenkastu aromatiku. List trešnje se dobro opere, obzirom da je bio na grani, da je bio na spoljnim uslovima, da na njemu ima možda neke prašine. List trešnje se dobro ispere u nekoliko voda, stavi se sa tim bobičastim voćem i onda on da tu neku jako lepu, kako ja volim da kažem, zelenu aromatiku i jako se dobro uklapa u kombinaciji sa aronijom i borovnicom. U taj liker ide vrlo malo šećera, moram biti iskren, ide u njega šećer, ni u jednu našu rakiju ne ide ni gram šećera, ali u likere mora malo šećera da bi oni bili slatki i kada dobijemo jedan lep, čist, prirodni voćni sirup od aronije i borovnice, to se procedi, odvoji od pulpe i dodaje se vrlo naše muskat loze koje smo malo pre pomenuli da bi bio liker i on je negde na 12-13% alkohola. Znači, kao vino. Garantujete onda sve, jer ste sve uradili dobro za Tako njega. Tako je, apsolutno. Nemamo mi dovoljno vremena, Miloš, ovde. Ja vidim da ste vi jedna enciklopedija. Ja bih ovde mogla sa vama satima. Hvala vam puno, hvala što ste izdvojili vreme. Kao što rekoh, nemamo više vremena, nisam stigla da vas pitam o higijeni, o samom procesu još malo detaljnije, ali bit će prilika, je li tako? Bit će prilike, mi smo evo sad već po drugi put gosti na vašoj televiziji, možda čak i više, ne brojim, ali nadam se da će biti prilike da se ponovo vidimo i rado ćemo se odazvati. I da dođemo malo da spremamo tu rakiju. Naravno, i obzirom da volimo... Jer sam čula da ne angažujete radnu snagu, već to rade vaši prijatelji, komšije, roditelji. Sve radimo sami. Znači, mi, moja porodica, prijatelji, komšije, udružimo se, radimo zajedno. Za sad tolika je proizvodnja, pa vidjet ćemo kako će biti u buduće. Hvala još jednom. Hvala puno. Ono što sada sledi je priča o uvozu govećeg genetskog materijala, ali i o genomskoj selekciji. Diplomirani inženjer stočarstva Boris Berisavljević iz Instituta za primjenu nauke u poljoprivredi neko je ko već dugi niz godina pomno prati kretanja i dešavanja u stočarstvu sveta, regiona i naravno Srbije. On smatra da aktuelni način uvoza genetskog materijala nije u funkciji razvoja stočarstva. Po njegovim rečima, to se posebno ogleda u formi uvoza seksiranog semena koje naši proizvođači dosta skuplje plaćaju. Kako možemo da popravimo našu genetiku onda ako ne uvozimo nešto što je bolje? Možda se nismo najbolje razumeli. Ja nisam protivnik uvoza, nego sam protivnik načina na koji se u ovom trenutku uvozi genetski materijal koji zapravo nije u funkciji razvoja stočarstva. I to je vrlo opasna stvar da naši farmeri zaostaju zbog tog nesretnog uvoza, kako se on provodi, za Evropskom unijom, naravno i za zemljama od kojih mi s vremena na vreme i uvozimo mleko i mlečne proizvode. Kada to kažem, pre svega mislim na samu proceduru, to ste imali prilike da čujete i od neposredno i od uvoznika genetskog materijala, ali i na takozvane kriterijume. U ovom trenutku ti kriterijumi su jedino merodavni za farmu, farmera koji uvozi. Ono što država treba da vodi računa i mora da vodi računa je zdravstveno stanje zapata iz kog se uvozi genetski materijal. To jeste nadležnost države, ali genetski kvalitet nije. To je moja odluka kao farmera da uvezem šta mi treba i ono što će mene zadovoljiti na nivou farme.
da li tu u stvari leži konačno rešenje, ajde da ga tako nazovem, za makar unapređenje stočarstva? Jednim delom da, jer ovaj sistem koji sada funkcioniše pre svega izuzetno podiže cenu uvoznog materijala, tako da naši farmeri plaćaju nešto ni krivi ni dužni, ali takva je situacija, a to se naročito odnosi na uvoz genetskog materijala u formi seksiranog semena. To je jedna od najbržih i najefikasnijih tehnologija kako može da se prevaziđe ova, ajde kažemo, praznina u kvalitetu između naše populacije i populacije naših suseda. I, nažalost, eto, nemamo u potpunosti tu situaciju pod kontrolom i zbog toga u odnosu na nabavnu cenu, cena semena na tržištu Srbije se u najmanju ruku utrostruči, a ne postoji i nema potrebe za to. Sad još samo kratko, kad već pominjamo genetiku, potencirate i genomsku selekciju. Ako ja imam dobre informacije, mislim da imam, na ispitivanju koje je rađeno na nekih 550 grla, došli smo do poražavajućih rezultata da čak 30% od bikova ne odgovara onome što piše, a što je za mene iskreno šokantno, čak 20% majki ne odgovaraju onome što piše u matičnim papirima. Kako da se sa tim izborimo? Da li je tu rešenje u stvari u strategiji koja bi konačno dala i izašla sa pravim rezultatima, sa stanjem na terenu? Rezultati do kojih smo došli, oni nisu tragični, oni su realni. Tako se zaista dogodilo. Genomska selekcija je najbrži, najefikasniji i apsolutno tačan način da se utvrdi genetski kapacitet i poreklo grla. I evo, ja sam skoro došao iz Hrvatske gde je bio skup govedara i odluka udruženja odgajivača poštene rase Hrvatske da sva grla genomski testiraju i da zaista imaju u potpunosti pregled čime to Republika Hrvatska raspolaže i na koji način oni mogu da postanu bolji, konkurentniji, da proizvode mleko jeftinije i da sačuvaju svoje tržište koliko toliko. Tako da je to put koji svakako predstoji i farmerima u Srbiji i ta genomska selekcija, ona je toliko jeftina, toliko je brza i toliko je pouzdana da je ona apsolutno prihvaćena kao standard svuda u svetu, što je doprinelo, evo reći ću samo primjer, recimo u Sjedinjenim Američkim Državama, zahvaljujući genomskoj selekciji za 4 godine je ostvaren veći genetski napredak nego od završetka Drugog svjetskog rata do 2008. godine. Berisavljević smatra da Srbija u ovom trenutku proizvodnju mesa može da bazira isključivo na rasama koje posjeduje, jer će proizvodnja mesa na specijalizovanim rasama po njemu biti veoma tanka. Prema rečima Borisa Berisavljevića, neki masovni uvoz grla specijalizovanih rasa predstavlja utopiju. U ovom trenutku jedna priplodna junica Angus, pošto je on kod nas onako i bog zna kako popularan, je negde oko 3000 dolara. Tako da sa nekih 10.000 junica mi ne možemo da uradimo ništa posebno u proizvodnji mesa, ali zato možemo potrošiti ogromne količine novca. Međutim, ako taj novac usmerimo na proizvodnju mesa na neki drugi način, o tome će ovde biti reči, onda možemo da postignemo daleko veći efekat. I u nekim ranijim izlaganjima ja sam samo za teritoriju Vojvodine izračunao da zapravo ako iskoristimo potencijal crno-belih goveda i krenemo da proizvodimo meso na bazi crno-belih goveda, možemo da proizvedemo preko 30.000 tona kvalitetne govedine, odnosno govedine koje je u ovom trenutku kvalitetnije od one koje se nalaze u svom poslugama i našim radnjama gde kupujemo meso. To je sasvim, sasvim moguće, a 30.000 tona, samo da vas podsjetim, je daleko više nego što je u ovom trenutku odobreni izvoz Srbije u Rusiju, Tursku i Evropsku uniju. Moje gošće, ja smo se dugo dogovarali za ovo gostovanje, ja sam prosto bila uporna, ne kažem bezobrazna, već sam uporna, jer sam želela da njen talenat i lepote koje ona stvara
obavezno vidite. Sa mnom je Jelena Kanački, Milina od Pralina. Ajdemo odmah, Jelena, da li sam ja dobro akcentovala, pošto smo o tome vodili razgovor. Da, da li je Pralina, Pralina i kako bi pravilno trebalo? U francuskom bi trebalo jeziku da se akcentuje Praline na posljednjem slogu. Međutim, kod nas u našem jeziku to nije slučaj. Pa eto, ja sam prihvatila da budem i na Instagramu Milina od Pralina. Dobro, znači tako ćemo vas dalje. Da, Milina od Pravljena. A naravno ono što sam još htjela da kažem, nadam se da me nećete terati, odnosno da nećete tražiti od mene da uradim neki čučanj ili neki sklek, nisam nešto u kondici. A zašto sve ovo kažem, da ne ispadne da naši gledaoci nisu u toku, vi ste profesorka fizičkog, je li tako? Pa kako ste ukombinovali? Neki bi rekli nespojivo, pa a u stvari jeste dobro spojivo. U stvari jeste spojivo kad život to namjeste, nisam ja to baš planirala. Imala sam ozbiljnu povredu noge i dugo sam bila na štakama i tako se otvorio neki prostor za neki drugi dodatni posao u mom životu. Nisam razmišljala da će to biti praline uopšte, nego smo ćerke za 18. rođendan. Ja sam zapravo rešila da napravim preko 1000 pralina, da to bude za sladak 100, pa se ljudima to dopalo, počeli su da naručuju, hoću na svadbu da idem, neću da nosim tortu, to mi je već viđeno. Treba mi za sina za rođendan, hoću za drugaricu za rođendan. I onda je taj posao krenuo, a onda je moja ćerka rekla, pa sad više ne možemo samo prijateljima, sad to mora da bude Instagram. Jao, Instagram. Pa onda obuči se kako ćemo za Instagram, pa ime za Instagram, pa kako ćemo za kutije i eto. I tako je to krenulo. Da. Inače, za one koji ne znaju, eto, ja sam malo istraživala, ako se ne varam, praline vode poreklo iz Belgije. Belgija, jeste. 1912. godine su nastale prve. I sad, obično, kada se vidi nešto lepo, počinje da se sumlja možda na neki način u njegov kvalitet, je li tako? Ali da li je suština upravo to i lepo pakovanje i više nego ukusan i zdrav sadržaj? Je li to suština priče između ostalog? U prodavnicama široke potrošnje, pogotovo sad kad su praznici, imate sve što je lepo i oblikom i šljašti i bojama, ali kad probate to je onako, nije baš neki ukus. A ja sam se zadržala onim starim receptima sa puterom, sa ukuvanim šećerom i tako, tako da to nisam uopšte menjala. A trudim se, prvo mi je bilo da napravim ono što je ukusno. Tek sam kasnije počela tokom korone, kad su ljudi bili u strahu, ja sam bila u učenju, to mi je verovatno spaslo nekog drugog stresa, da učim i razne tehnike kako da to bude drugačije, kako da se apliciraju sedefi, kako su drugačiji oblici, kako se temperira čokolada. Pa da to zaista bude sad već sve lepše i lepše, pošto sam sukusila. Ali kad se pogleda iskreno, mene su par ljudi pitali, pošto su znali da dolazite danas, da li se ovo stvarno sve jede. Jer to izgleda kao malo umetničko delo. Znači, sve je jestivo, ljudi. To prvo da raščistimo. I koliko je bitan taj materijal koji nabavljate da upravo to bude kvalitetan i šta sve vaše pralinice u sebi imaju? Najbitniji je kvalitetan materijal. Ja koristim belgijsku čokoladu, crnu i belu, ne koristim mlečnu. Ne uklapa mi se u neke ukuse, tako da sam ostala na beloj i crnoj čokoladi. Koristim mlečne kiorahe, najčešće nabavljam sve što mi treba od drugih malih proizvođača Srbije. Tako da orahe i lešnike nabavljam iz domaćinstva Stojanović iz Niša, pa onda filove kao što su recimo turska ruža. Koristim iz domaćinstva najbolje domaće. Naša zemlja mi pravi fil od ruzmarina i maline, to su tako neki ukusi koji nisu. Ali koliko je bitno ta, eto, naveli ste naše domaće proizvođače, koliko je bitno da budete umreženi i da sarađujete međusobno? Mnogo nam pomaže Facebook u tim stranicama gde postoje mali proizvođači ili posebno teme neke. I više volim da kupim od njih jer znam kroz svoj posao kako je njima teško da do tog materijala dođu, pa da sve to naprave, pa da to plasiraju na tržište, pa da to na krajnjoj liniji i prodaju. A što mi je bilo neko najveće opterećenje? Ajde, već šta vam je bilo najteže ili nabaviti ili uraditi? U početku mi je bilo najteže da sačuvam praline od ukućana da ne pojedu i da sam da stavim katanac na frižider. I kako ste to sproveli? Pa muž je morao da ide na dijetu. Dobro, pored toga. Ne, to je bila njegova inicijativa. Najteže mi je bilo da postignem sjaj čokolade i da to izgleda onako kako sam učila na časovima od svetskih čokolatijera. Ja nemam te uslove, imam običnu kujnu, našu domaću, jel te? Nemam te posebne alate, pa sam morala da kupujem alate, morala sam da učim posebne tehnike kako se to radi. I veliki problem je bio da nabavim sedefe i kalupe i sve to što mi treba iz inostranstva. Kod nas toga ima, ali ne tako kao tamo i drugačije su cene.
Da li je, sad moram još nešto da pitam, ipak i ta čokolada, mislim, i lako je kvarljiva i lako se naruži, odnosno pokvari oblik. Da li je ipak zima neki vaši veći period kada se radi ili ne? Više radi se zimi zato što su slave i tad od jeseni kreće polazak u školu, svadbe, veritbe, venčanja, punoletstva i tako. Pokušali smo da šaljamo po Srbiji pošto, međutim stvarno dođe ispretumbano, bude ceo dan u kombiju, iako je napolju hladno, ali je sunčan dan, u kombiju bude toplo, tako da smo onda odustali od toga. Ali imamo porodicu koja dođe iz Kruševca po praline i nosi na punoletstvo ili iz Aranđelovca dođu iz Novog Sada do Obrenovca, moj suprug iznese na autoput i tako. Znači organizacija ipak uigrana. Kume se malo više organizuju pa dođu pa mi napravimo večeru, oni dođu po praline i mi napravimo večeru da se izdružimo. Tako lepo i korisno spajamo. Da li ste imali neke neobične zahteve eto, za kraj? Da, imali dva neobična zahteva. Da li vas je nešto iznenadilo? Pa ste rekli sebi, pa to baš nešto nisam do sad radila, pa to mi je malo nešto neobično. Tako. Više su bili po količini nego po oblicima. Naš kum je hteo svojoj ćerki za svadbu da pokloni buket od 101 ruže, odnosno jestivog cveta i to je bilo jako teško napraviti s obzirom da mi nemamo toliku količinu kalupa. I kad smo to završili, ja sam rekla familiju, izvolite radna akcija, jer svaki cvet se posebno pravi, posebno se pakuje, pa se sve to nosi na aranžiranje i tako. I još jedan, recimo, ovo sad je već to postala anegdota, dobar dan, ja sam taj i taj. Moja žena slavi 50. rođendan, ja bih voleo da uzme vaše praline, probao sam, udušenjen sam. Jao, divno, po koliko ljudi je reč. Pa ne treba meni na kilogram, meni treba na kvadratni metar. I prodajte na kvadratni metar. Pa proba, naravno, pravimo, naravno. Koliko vam treba kvadratnih metara? 3. Što reko, imate 3 dece, mislila sam da neka simbolika. Ma ne, ženo, toliki mi je 100 u kući. I eto, mi smo onda bili u problemu da napravimo 3 kvadratna metra za 100 u kući. Ali ste uspjeli. Jesmo, da. Baš smo onako, bili smo ponosni. Vreme je da razgovor, nažalost, privedemo kraju. Ponovit ćemo još jednom kako gledalci mogu da vas nađu i šta vam je želja? Gledalci mogu da me nađu na Instagram profilu Milina od Pralina. Želja mi je da u nekoj budućnosti, sad nemam tehničke mogućnosti za to, da u nekoj budućnosti napravim radionice izrade pralina. Ja nisam školovani čokolatijer i u tom smislu ne mogu da dajem neke papire da su oni sad školovani čokolatijeri, ali za neki mali biznis ili za nešto napraviti kad je Božić, Nova godina. Da. Niste sebični, vidim. Pa bilo bi grota da sad sve ovo što sam ja 3-4 godine učila ostane samo u našoj kući. Eto, bilo bi lepo pokazati ženama da mogu na neki drugi način da zarade dodatni novac i muškarcima naravno, a da ne moraju za to da izađu iz kuće. Naravno, pretpostavljam, nismo o tome ni pričale, ali pretpostavljam da je isplativo čim to radite. Meni je isplativo sad. Prvi godinu dana nisam zaradila ni dinara, zato što sam morala da platim časove. Tad je bio online i korona mi je vrlo išla na ruku zbog toga online učenja. Morala sam da uložim u kalupe, morala sam da uložim u tehnike, u mesingane pečate. Ulagala sam u posao. E, tek posle godinu dana, kad je malo ta inercija se zaustavila, onda je krenula zarada. Pa dobro, na neki način, ajmo i da kažemo da je to možda neki normalan ciklus. Da. Greška je što ljudi kod nas misle da sve sedi odmah. Ne, mi to u školama, nažalost, nemamo to kako pokrenuti sopstveni biznis, kakav je obrt sredstava, koliko vam treba zapravo tehnike i znanja za posao kojim se bavite da biste mogli njima da se bavite. A tek kasnije su neka druga znanja kako je marketing, kako prodaja, kako to plasirati i tako. Hvala vam puno. Isplatilo se čekati i dogovarati ovo gostovanje. Nadam se da su i naši gledalci uživali u tim lepotama, kao što rekao, koje vi stvarate. Hvala vam puno. Hvala još jednom. Ono što sada sledi je još jedna zanimljiva priča koju je kolega Dušan uradio. Ako se ne varam, u pitanju je farma krava. I to selo Subotica kod Svilajnca. Gazdinstvo Zdravkovića u selu Subotica, nekih 14 km od Svilajnca, obrađuje oko 40 hektara. Na nekih 15 hektara proizvode se leguminoze, veštačke trave i uopšte krmno bilje, a na ostalih 25 hektara ratarske kulture. Sve to je u funkciji stočarstva, odnosno proizvodnje mleka. Na gazdinstvu je ukupno 30 grla, od čega je na muži uvek 20-ak. Dnevna proizvodnja se kreće od 300 do 400 litara mleka.
A da li se može i kako u aktuelnom stočarskom trenutku ostvariti rentabilnost u proizvodnji mleka na jednom takvom gazdinstvu? Proizvodnja mleka je jedan složen proces. Tu dosta stvari utiče, znači posebno počev od samog grla, genetike, ishrane, smeštaja, načina rada, muže, tako da dosta toga treba da se uklopi da bi jedna proizvodnja bila rentabilna. Pre svega, znači, na jednom gazdinstvu da bi proizvodnja bila rentabilna, potrebno je čovjek imati dobru genetiku, dobru ishranu koju treba da izbalansira da bi ona dobro uticala na proizvodnju mleka. Kasnije ta proizvodnja hrane mora da bude rentabilna, da ne bude mnogo troška u proizvodnji. Kada se štale grade, odnosno grla smeštaju, treba da budu na zavidnom nivou kako bi životinje bile zdrave, da ne bi došlo do bolesti, smanjenja proizvodnje. Tako da sve nešto treba da se uklopi od toga da bi proizvodnja bila rentabilna i kvalitetna. Mleko isto treba da bude dobro kvaliteta, da bi bilo u prvoj klasi za mlekare na većoj ceni. Sve to opet utiče od kvaliteta muže, načina uzgoja, praćenja i higijene muže, ishrane, kao što sam rekao, i sve to kad se uklopi, onda se je proizvodnja na jednom dobrom nivou. E sada, moje pitanje glasi sledeće, šta bi to urgentno moglo i trebalo da se uradi da bismo najpre postigli tu neku rentabilnost u proizvodnji mleka, a naravno i da onda poguramo malo govedarstvo generalno u Srbiji napred. Koje bi to po vama bile neke urgentne stvari koje bi morale da se urade? Pa, prvo, znači, da se posveti pažnja našem proizvođaču, posveti pažnja selu i generalno govedarstvu. Znači, da se osim subvencija i cene koštanja proizvodnje, da ima tu raznih drugih pomoći od strane države, da se uklopi proizvodnja hrane, da se generalno pomogne selu i proizvođačima kako bi mogli da imaju svoju rentabilnu proizvodnju. I onda tu je cena koštanja mleka, razne pomoći u mehanizaciji, u nabavci grla, mlekare da se uključu raznim podsticajima kao što to država radi, i onda sve to kad se uklopi moglo bi da se priča o rentabilnosti i ostanku na selu i proizvodnji mleka. Saša Zdravković i njegova supruga Gordana su glavni organizatori i izvršioci na gazdinstvu uz neizostavnu pomoć onih starijih i mlađih članova porodice, jer Saša je po zanimanju automehaničar, ali se od 2000. godine bavi isključivo stočarstvom. Sin je preuzeo njegovu mehaničarsku radnju. Saša je jedan od onih, hajde da kažem, prosečnih, ali dobrih proizvođača mleka, neko ko veoma vodi računa, rekao bih, o kompletnoj proceduri proizvodnje mleka i neko ko to radi iz velike ljubavi, pre svega. Saša, jel smo li u pravu najpre ovo što sam rekao? Da, jeste. Upravo tako. Preko 20 godina ste u stočarstvu. Tako, od neki 2000. da aktivno stočari. Postigli ste određenu rentabilnost u vašoj proizvodnji. Kako to uspevate? Evo, najprostije pitanje. Da, pa da bi se to postiglo, mora da se, što bi se reklo, sklope nekoliko kockica. A to je prvenstvo, znači počeš od genetike, pa onda sve od uslova, a naravno posvećenost u poslu. Prvenstvo, znači, balansiranom ishranom se to postiže. I tako, onda kvalitetnim grlima, i to bi bilo, ajte, ukratko to. I u stvari tu je ono što se kaže baza i osnova za neku rentabilnu proizvodnju mleka. E sada da malo uđemo onako detaljnije i dublje u tu priču, kako izgleda recimo jedan hranidbeni dan ovde kod vas na farmi? Pa da, u principu, što bi se reklo, znači svakog dana je faktički ista ishrana. Znači, nema ono velike oscilacije, danas tako, sutra drugačije. Znači, prvo se ide suvi deo obroka, znači to je obično lucerka ili neka druga kabasta hrana.
Posle toga podeli se koncentrovana hrana. Posle koncentrovane hrane ide senaža ili silaža. Znači, nikada jedno i drugo. Znači, kada je senaža u pitanju, znači ako se ide jedan period od 2, 3, 4, 5 meseci, a posle toga kad nema senaže, uvodi se silaža od kukuruza i eto, to bi bilo to. Završava se hranidbeni dan, kako? Tako je. Mislite šta je zadnje? Tako je. Zadnje je podela silaže. To sam hteo da čujem iz razloga što mislim da dosta naših proizvođača upravo tu prave grešku, pa obično dan završavaju sa senom, odnosno sa kabastim delom. Ne. Zašto bi ovo, ja bih hteo da ovo nešto istaknem. Znači, da bi se postilo pH vrednost bolja buraka, uvek prvo ide suvi deo obroka, pa tek onda posle koncentrovani deo obroka ili senaža, silaža, šta već dalje. E sada kad pričamo o koncentrovanom delu, pravite koncentrat sobstveni? Da. U principu ono što bi se reklo, najbolje je da se pravi sopstvenih žitarica i onda naravno ubacivanjem suncokretove sačme, sojne sačme, ja bi to naglasio, isključivo, znači suncokretova sačma i sojna sačma. Nikako sirova ili pogotovo kod mlečnog govedarstva, či kod mlečnih grla, nikako suncokretova pogača, ili recimo kao ljudi koji rade suncokret koji nije termički obrađen, nego bukvalno onako kako su ga skinuli iz njive, tako ga melju. Znači mora da to bude sačma. Naravno, pored toga, isto 365 dana mora da bude uključeno stočno brašno, to je smekinje. Negde od 20 do 25% procentualno mora da bude zastupljeno koncentratu. Ja recimo, lično ja idem kod mlečnih grla, znači 25% ovoga mekinja ili stočnog brašna, 20% idem suncokretovu sačmu, 5% soja, ono je recimo, ono 50% naravno staje, ili 45%, zavisno iz toga da li je uključena silaža ili nije. Ako je uključena silaža, smanjujemo količinu ovoga kukuruza procentualno u koncentratu, a ako nije zatupljena silaža, mi onda za 5 do 10% povećavamo kukuruz. Mislim da će to proizvođačima biti veoma interesantno da čuju od vas, naravno, iz prve ruke. Tako je. I ono što je vrlo bitno da se istakne, znači mora 365 dana bude zastupljen premiks. Ja lično, ako to smem da kažem, nije nikakva reklama, znači koristi Schaumann program. Tu ima i za grla koje su u laktaciji, i za grla koje su u zasušenju, i za grla koje su faktički pred samotelenje. To je vrlo važno, znači ne može da se hrani grlo koje je u punoj laktaciji i grlo koje se zasušuje i grlo koje je bukvalno zasušeno pred telenjem na isti način. Saša, mislim da smo prilično lepo razjasnili ljudima gde je u stvari rentabilnost proizvodnje. Hteli ste još da dodate? Još nešto da dodam što je vrlo važno. Znači, nikada grla sva na isto mesto. Znači, grla koja su u punoj laktaciji mora da bude odvojena od grla koje su u zasušenju ili grla koje su pred telenjem. Vrlo je bitno. Telilište obavezno, znači tamo gde se krave tele, telićarnik obavezno, tako da to su neke stvari koje mora da se... Kategorije. Kategorije, da se ispuni ako mislimo da se bavimo ozbiljnim poslom. Još malo moram da vas pitam oko koncentrata. Koliko koncentrata dajete? Da li, to me onako prilično zanima, da li ste od proizvođača koji to mere fanglama, kantama ili nekako drugačije? Ne. Da bi se postiglo, da bi se ostalo na vrlo dobro, znači pH vrednost buraka. Prvo, sa koncentrovanom hranom ne sme se preterivati. Nije kao ono što više, to bolje. Ne. Znači, generalno ja idem zavisnosti od grla, ali maksimum 8 kg po grlu dnevno. Znači, što bi se reklo, 3 do 4 kg na obroku, pošto bukvalno jutro veče ide hranjenje. Otprilike dođe nekih 300 grama po litru mleka. 300 grama po litru, mada generalno to jeste tako, ali u praksi to jednostavno ne pije vodu. Vrlo što bi isto teo da istaknem, balega je bukvalno pokazatelj svega. Ako je balega dosta retka i vide se ostaci hrane, tu nešto treba da se menja. Tu je pH vrednost. Tako je. I onda mora da se vidi šta da se tu izbalansira da bi se došlo do pravog rezultata. Uzeli ste mi moje sledeće pitanje, jer sam video balegu koja je idealna ovde u štali trenutno, ali vi ste već odgovorili. Saša, hvala puno, puno uspeha u daljem radu. A za kraj samo moram da vas pitam, da li vam planovi idu u pravcu
još nekog širenja ili ćete ostati na ovom nivou? Pa ne znam, na to je sad malo teško odgovoriti trenutno, ali generalno za možda neko kraće vreme ostaće verovatno ovde, ako kasnije bude se cela situacija bude poboljšala. Što se tiče samog mlečnog govedarstva, u planu je da se to poveća i da se naravno izađe odavde, da se ovaj objekat izmesti iz ovog mesta gde je trenutno sada. I još bih nešto istakao što se tiče hrane. Bez suvog obroka, znači bez kvalitetnog suvog sena, nema mlečnog govedarstva i uopšte generalno stočarstva. Sljedeći minuti su posvećeni opet dobroj rakiji, odnosno kako da ona nađe put do dobrog tržišta. Šampionsku rakiju na četvrtom Šumadijskom festivalu rakije u Kragujevcu proizvela je destilerija Emperus, kojoj je pehar apsolutnog šampiona dodeljen za rakiju Voždov grumen zlatni šljivovica Barik 10. Ova šampionska šljivovica je prva koja posjeduje zvanično sertifikat o zaštićenom geografskom poreklu. Naša misija, odnosno misija destilerije, jeste da proširimo priču o rakijama širom sveta i da je postavimo rame uz rame poznatim svetskim pićima. To je nama cilj i trudimo se da to ispunimo kvalitetnim rakijama koje smo danas doneli. Imate sertifikat o zaštićenom geografskom poreklu. To je vrlo bitno. Tako je, poznati smo i po eto nekim posebnim destilatima, na primjer Šumadijska šljivovica, mi smo baš juče imali promociju baš te rakije, posebno je po tome što posjeduje sertifikat o geografskom poreklu, dakle mi smo za sada prva i jedina destilerija koja posjeduje jednu takvu, koja je proizvela jednu takvu šljivovicu, time možemo ponosno da se pohvalimo. Zatim destilerija smo koja ima najbolju proizvodi, najbolju srpsku dunjevaču, ove godine je proglašena zvanično kao najbolja u opštini Rači i naravno srpska šljivovica, limitirana serija proizvoda, samo 954 boce na cijelom svetu. Nedavno smo imali aukciju gde je takozvana prva boca savršenstva prodata za čak 1.750.000 dinara i to je zapravo naš ekskluzivni brand. Svakako imamo u našem portfoliju široki spektar proizvoda, za sada 26 različitih. Jeste li bazirani na domaće tržište ili izlazite i van granice? Trenutno smo na domaćem tržištu, ali evo u poslednjih, da kažemo, mesec dana smo krenuli i širom Balkana, pa naravno cilj nam je da se proširimo svuda u svetu. Anastasija, kao neko ko se bavi marketingom, moram da pitam šta u stvari znači dobar put za dobro tržište za jednu dobru rakiju? Koliko je teško, koliko je zahtevno, šta sve treba uraditi kao pripremljene neke radnje da bi se izašlo na neko zahtevno tržište? Ako mene pitate, ja mislim da je najvažnije da imate dobar i kvalitetan proizvod. Ako imate dobar i kvalitetan proizvod, vrlo lako se može prepoznati dobra priča. U ovom slučaju uloženo je puno u tradiciju, u ljubav i strast prema rakiji. To je jedna porodična priča i tu ima dosta prostora za baš taj marketing koji ste vi pomenuli. Uz to najbolja rakija, mislim, kvalitetna, vrhunska, prepoznaje se kvalitet gde god se pojavi, tako da mislim da je dobar i najbolji put za marketing zapravo kvalitetan proizvod. Naravno i kvalitet se prepozna na svakom koraku. Još samo kratko, da li otkupljujete voće za proizvodnju ili isključivo se bazirate na sopstvenim voćnjacima?
Imamo naše voćnjake blizu destilerije, preko 60 hektara voćnjaka i vinograda iz kojih ručno beremo plodove i prerađujemo u ovaj destileriji. Prema potrebi pretpostavljam da se otkupljuje od poznatih proizvođača ako nedostaje. Tako je, pa mislim za sada to je sve ubirano iz naših voćnjaka, ali za u buduće nama je plan da se svakako proširimo, tako da vidjet ćemo u nekom narednom periodu, za sada tu smo gde smo. U želji i sa ciljem da dobre rakije krenu dobrim putem ka dobrom tržištu, Regionalna agencija za ekonomski razvoj Šumadije i Pomoravlja, Asocijacija proizvođača rakije Šumadijska rakija i Kragujevački centar za strana žita i razvoj sela inicirali su projekat pod nazivom Destilati za destilerije. Sve sa jednom željom, jer smo negde svesni da proizvođači voća sve više godinu imaju, možda da kažemo, problema sa plasmanom svojih proizvoda, to je na prvom mestu. Na drugom mestu, da te finalne proizvode koji su u stvari sirovina uradimo da budu poluproizvodi i negde da ne bude malo onako ružno rečeno, ali da sve to proizvođače rakije, meke rakije, destilata uvedemo u legalne tokove. Tako da je negde nama bila to ideja, prvo smo čuli od njih povratne informacije u smislu da li kad smo predstavljali projekat na danima šljiva u Stragarima, negde u julu mesecu, pa smo naišli na pozitivne reakcije, pa smo imamo danas organizovali u tom smislu tribinu više razgovor gde su oni doneli svoje destilate da probaju, da kažem, svi zainteresovani i cilj je da negde za godinu, dve, tri, pet, ovo nije projekat na kratke staze. Znači, ovo je projekat koji zahteva stvarno jednu ozbiljnu razradu, ozbiljno prvo obilazak terena koji podrazumeva i pomoć proizvođačima voća prvenstveno u smislu ko hoće da podignu novi zacet sortimenta. Naravno, agrotehnika, pomotehnika, sve se nalazi tu od strane stručnjaka, zatim od strane tehnologa kako da proizvedu kvalitetan destilat, kad kažem kvalitetan, onaj koji zahtevaju destilerije koje su već registrovane. Znači, moramo da imamo razgovor sa obe strane da bi taj projekat na kraju naravno zaživio i doneo pre svega finansijsku dobit i jednima i drugima. I to je negdje, da kažem ukratko, ovo je bio neki drugi sastanak, znači prvi je bio u Stragarima na danima šljiva, ovo je drugi i moram da kažem uz veliku pomoć grada Kragujevca. Zato što je već negde planirano, da kažem, kroz budžetiranje da se pomognu. Hajde da napomenemo, možda malo opremom. Znači, opet svi ćemo zajedno, jer ne možemo kao pojedinci, kao pojedine firme da radimo, znači svi zajedno i nek bude ovo neki korak i možemo da kažemo ono što ponosno ističemo, jer prvi imamo registrovano geografsko poreklo, prvi u Srbiji i ovo će da bude neki prvi korak, opet smo pioniri u nečemu u smislu da pospešimo proizvodnju i da svima bude lepo. Stari Egipćani su verovali u lekovitost urmi, jeli su ih sveže, pravili su od njih i vino. Feničani su pored vina pravili sirće, hleb i kolače. A šta sve spravi i sprema Bojan Limić, saznaćemo upravo sada. Dobrodošli u Agro popodne. Bolje vas našli. Pre nego što predstavimo vaše proizvode, mene zanima kako ste vi to krenuli u potragu za zdravim životom. Šta to u stvari znači? Supruga i ja smo još pre 10 godina krenuli tu potragu za zdravim životom i u stvari tad smo otišli iz Beograda u Aranđelovac u potrazi za prirodnim okruženjem za odrastanje dece. Tad se rodio naš najstariji sin i sad imamo 3 sina i urmoladu i dalje tragamo za zdravim životom, zato što je to jedna potraga. Mi svakodnevno se trudimo da uvodimo neke nove pozitivne rutine i time u stvari poboljšavamo i svoj energetski potencijal i svoje delovanje na porodicu i na okolinu generalno. Dobro, znači to nije samo hrana,
to ima još toga, je li tako, od ambijenta, čistog vazduha, ja se nadam, pretpostavljam svega. Jeste, jeste. Kad je zdrav život u pitanju, hrana je samo jedan važan deo zdravog života, ali to je prosto... A da li se naša svest menja? Da li smo postali svesni, što bi bake rekle, da zdravlje na usta ulazi? Pa sve se menja, između ostalog takvi su trendovi. I postoji taj trend rasta popularnosti i zdrave hrane i zdravog života. Ali ja baš i nisam siguran koliko ljudi to shvataju na pravi način, zato što da bi se promenila svest, prvo mi moramo da malo promenimo motive. Dakle, zato što su motivi u današnje vreme previše pogrešni. Jednolični su i uglavnom se uvezani za materiju, odnosno za sticanje. A to nas stalno drži u jednoj zamci, u stresu, u napetosti, u tenziji. I onda su takvi su i životi. I onda sad, ako neko uvede neku pozitivnu rutinu, uvede, recimo, malo zdrave hrane, malo treninga, to će da pomogne da se malo organizam oslobodi tog stresa i napetosti. Ali i dalje ostaje stvar motiva. Mora da se promenimo... No, kako je rekao otac sada i kakve su nam misli, takav nam je život. Upravo tako. Ali ajmo malo o samoj urmi, odnosno vašim proizvodima. Ona pripada, je li tako, cvetovima palmi, je li tako, porodica palmi. Znamo da Novak Đoković veruje u njenu hranjivost. I da li je vama to bio motiv? Zašto ste se baš odlučili za urmu? Pa to je naš život. Mi istražujemo, kombinujemo ukuse. Osnova naše ishrane cele porodice je voće i povrće uz poneke žitarice. I onda prosto urma je jedan neizostavan faktor u našem svakodnevnicu. Dobro, ali da se ne lažemo, to nije šljiva. Hoću da kažem, definitivno je plod nekog istraživanja bio. Nije nešto što smo navikli kao deca da uberemo sa drveta, je li tako? Stvar je u specifičnoj slatkoći. Urma ima tu specifičnu slatkoću koja može da, pošto smo svi mi navikli na neke veštačke slatke ukuse, i to je jedan visok stepen zavisnosti. I onda u tom prelasku, ajde tako da kažem, da se traži ta neka kompenzacija, alternativa. I onda upravo urma, pritom je savršeno kompatibilna sa ostalim vrstama voća i povrća. Mi smo prilikom stvaranja urmolade ukombinovali urmu, to jest isprobavali, pravili eksperimente sa preko 40 vrsta voća i povrća na različitim temperaturama i omjerima da bi našli pravilne kombinacije. I koje su to pravilne kombinacije? Šta je to vitaminska bomba u teglici? Pa imamo 8 urmolada ukusa, 4 su ukusi marmelade, a 4 su ukusi kremovi u stvari. I ti ukusi marmelade su malina, šljiva, čoko, višnja. Kad kažemo čoko, nema čokolade, nego je organski kakao najfinije kvalitete u pitanju, i naranđa. A što se kremova tiče, nugat, jafa, čoko beri i junior. Pratimo se malo na početak. Pričali smo o zdravom životu. Negdje sam pročitala da vi kažete sve to što postoji u prodavnicama zdrave hrane ne znači da je zdravo i da ljudi moraju biti oprezni, odnosno, ajmo, neka čitaju etikete ako ništa drugo. I vi ste zato, između ostalog, i organizator manifestacije Zdravo slatko, je li tako? Stvarno zdravo. Stvarno zdravo. Da li je to, kako vi birate izlagače? Znači, ipak postoji neka procedura i nesumljivo njihov kvalitet. Ja pretpostavljam da je to razlog. A postoji jasno definisani kriterijumi da ni jedan proizvod na festivalu ne sme da ima ni šećer, ni konzervans, ni aditivi, ni da jedan ne sme da samim tim ima bilo kakvu štetnost po ljudsko zdravlje. A to nije samo stvar u prodavnicama zdrave hrane, što pomalo i apsurdno da u prodavnicama zdrave hrane se prodaju nezdravi proizvodi, ali je nego i u rafovima velikih lanaca gdje piše zdravija hrana. Jednostavno, u prehrambenoj industriji se dešava upravo radi tog trenda rasta popularnosti, da proizvođači koriste u stvari taj trend i manipulišu sa pakovanjima. Prave se dosta lepa i dopadljiva pakovanja, izbacuju se određeni štetni sastojci, zadržavaju se drugi, onda se napiše na prednjoj strani da nema, recimo, glutena ili šećera, i onda to na neki način bi trebalo da implicira da je proizvod zdrav, a u stvari uopšte nije. I to sad
je pitanje nekog morala i zakonskih odredbi, ali pre svega ljudi treba da budu fokusirani na to što unose u svoj organizam, da budu svesni da su, ima izreka, mi smo ono što jedemo i to treba da se ne doživi filozofski, nego upravo tako kako je rečeno. Banalno, ako tako možemo da kažemo, odnosno realno. Da li mi želimo da budemo taj aditiv? Ne želimo sigurno. Ovo je, pretpostavljam, namenjeno svima, je li tako? Jeste. Urmolada, i tu treba isto da se razgraniči. Dakle, trebamo da pravimo ukuse koje žele da jedu svi, a ne samo oni ljudi koji žele zdravo da se hrane. Da, zastanite tu, moram nešto da vas pitam. Obično se očekuje da to što je zdravo, da nije ukusno. Zato, pretpostavljam da ste zato to i rekli. Jeste. I onda, sad kad se napravi zdrav proizvod, dakle, onda on u stvari... Kao da je napravlja neka polarizacija između ljudi koji žele zdravo da se hrane, tu su čak i neki pravci kao što je veganstvo i slično. I onda ne treba da se pravi ta polarizacija. Svaki čovjek na svijetu želi da bude zdrav. Ne to se podrazumeva nekako, tako, da. Dakle, nego samo je stvar u tome dakle, šta će neko biti spreman da učini za svoje zdravlje, da li ga neko dovoljno poštuje i pre svega da li čovjek ima i dovoljno informacija o tome šta jeste zdravlje i otuda manifestacija festivala Stvarno zdravo, pre svega da bi pružila te informacije ljudima, objedinila proizvođače koji imaju čiste proizvode bez aditiva, bez konzervansa i koji imaju i tu ideju i misao, pošto to je isto jedna široka oblast u kojoj sad nemamo vremena, ali je u pitanju energija pripreme same hrane. Naravno, rekli ste sami ovdje, vreme leti, već je vreme da privedemo kraju. Za sam kraj moram da vas pitam gdje nabavljate urmu i sve više proizvođača, odnosno kod nas se uzgoj kineske urme proširio. Da li je vi koristite? Pa ne, kineska urma onako ima tu dosta sinonima kao što recimo jujuba, iglica i slično, jedna divna voćka i ja bih je preporučio svakom da je konzumira i nadam se da će biti sve više na našem tržištu i treba da je bude što više voće i povrće na tržištu, ali ona nema nekih prevelikih sličnosti sa ovom originalnom originalnom. Da kažemo pravo, daleko toga da je ova leža veštačka, naravno. Da, nema tu slatkoću, ona je više onako jedna lepa, hrskava voćkica, ali nije to... Nije to to što vi koristite. Hvala vam puno, Bojane. Nemamo, nažalost, više vremena i vreme da ovo izdanje privedemo kraju. Biće prilika još, posebno kada budete organizovali sljedeću manifestaciju. Jeste planirali nešto, eto to, samo mi još recite. Da, sljedeća manifestacija je u maju i obavestit ćemo vas pravovremeno i radujemo se da budete naši gosti i da mi dođemo ovdje i da najavimo manifestaciju. Naravno, hvala lepo, mislim da nam je zajednička misija, da svi budemo zdraviji, je li tako? Hvala još jednom, hvala. A kao što rekao, vreme je da i ovo izdanje privedemo kraju. Za sam kraj, reči mudrog, odnosno mudre reči ili reči mudrog Dostojevskog, kako god želite. Ako pri svakoj prijateljskoj usluzi odmah na zahvalnost mislite, onda niste darovali, već prodali. Mislite o tome. Vidimo se za 7 dana. Subota popodne, Agro popodne.